Dobrodošli na prvu pres konferenciju u novoj fudbalskoj sezoni Superlige Srbije 2023-2024, koji radnički ove godine otvara gostovanjem na Banovom Brdu. U subotu se utakmica prvog kola protiv Čukaričkog igra od 18 sati i 55 minuta. Ovim povodom na današnjoj konferenciji za medije obratit će se šef stručnog štaba Nikola Trajković i kapitan ekipe i najiskusniji igrač u našem timu Saša Marjanović. Prvo će se obratiti šef stručnog štaba gospodin Trajković, izvolite. Pre svega da vas pozdravim opet i drago mi je da ste došli u većem broju nego na prvu konferenciju. Što se tiče nas, htio bih da kažem da ulazimo u prvenstvo maksimalno spremni. Razgovarao sam s igračima, radili smo kvalitetno, radili smo motivisano. Mislim da su pokazali neko drugo lice u odnosu na ono što sam ja čuo da je bilo u prethodnoj sezoni, tako da ja sa dosta optimizma ulazim u ovu sezonu. Ali opet s druge strane, želim da kažem da ćemo kao ekipa koja je prošle godine bila u borbi za opstanak respektovati svaku ekipu, ali nikoga nećemo preceniti, tako da iz ovog ugla idemo ekipi Čukaričkog koja je prošlu sezonu imala kvalitetnu, koji su izborili izlazak u Evropu, međutim jednostavno imamo neki naš cilj, idemo da predstavimo radnički u nekom drugom svetlu i da pokušamo da pobedimo sutrašnju utakmicu. Hvala vam. Koliko imate pitanja za šefa stručnog štaba, možete početi sa pitanjima. Što se rostera tiče, je li kompletan radnički pred mečem Čukaričkim? Mislim da već znate da je Škrbić suspendovan zbog crvenog kartona, imamo problem sa Rosićem. Rosić ima neku povredu, vuče već posljednje 2-3 nedelje, tako da neće biti u sastavu. Mićin, isto da kažem, kroz ceo pripremni period je vukao tu neku povredu još od prethodne sezone, tako da nije uspeo da u kontinuitetu trenira recimo 5-6 treninga, tako da i na njega sutra ne računamo. Što se tiče ostalih igrača, svi su spremni. Ja bih uvek želeo da se pažnja posveti onim igračima koji su spremni, koji su zdravi, koji će sutra izneti taj glavni teret, a onih igrača kojih nema, bez njih se može i mora. Mogu još pitanja? Evo, na koji način se suprotstaviti ekipi Čukaričkog? Znamo da ste željno dobili ekipe koje igraju Evropu. Da li je to prednost vaša, s obzirom na to da su njima glave već u kvalifikacijama? Ili ne? Zavisi iz kog ugla gledamo. Ako gledamo recimo tu utakmicu protiv Čukaričkog, oni će verovatno biti usredsređeni na ovu prvu utakmicu i prvo kolo, zato što još ne razmišljaju o Evropi. Sad ako razmišljamo recimo malo dalje, u utakmici protiv Partizana koje je treće kolo, pa tačno pada između njihove dve evropske utakmice, tu može i da ima neki uticaj na protivnika. U suštini, ne treba to nas puno da zanima, to su njihovi problemi, mi imamo neke svoje probleme i nešto što čemu mi trebamo da razmišljamo, imamo neke svoje ciljeve i jednostavno samo to treba da nam bude u glavi. Kako se suprotstaviti Čukaričkog na njihovom terenu? Rekao sam to igračima juče, ekipa Čukaričkog jeste sa Banovog Brda, ja sam ponikao tamo inače, ja sam ceo život proveo tamo, tako da dobro znam, ali mi nema čega da se plašimo. Teren istih dimenzija kao i svaki drugi, navijače bukvalno i da nemaju, tako da jednostavno samo treba u glavi da imamo, da mi idemo da utakmicu tamo, da predstavimo radničku u najboljem svetlu. Znamo koji su njihovi kvaliteti, ne bih iznosio sada, igrači su već dobili neke instrukcije kako bi šta bi želeli da pokažemo na terenu, da tu njihovu, kažem, mladost i njeku poletnost koju imaju da im se suprotstavimo i da iskoristimo naše kvalitete koje mi imamo, ali ne bih sad baš u sve taktičke detalje. Evo i sa moje strane da vas pozdravim sve i da, eto, posle malo dužih pripremnog perioda odlaganja došle su utakmice, da ono što smo spremali radili da to predstavimo kroz ovu prvu utakmicu i kroz celu sezonu. Nadam se da ćemo iz utakmice u utakmicu, iz kola u kolo da budemo sve igraniji, kvalitetniji, da pre svega igramo jedan dobar, kvalitetan i organizovan fudbal. I nadam se uz Božju pomoć da napravimo bolji rezultat sigurno nego prošle sezone i da, ako Bog da, se upustimo u neku borbu za najveći plasman. Hvala vam. Koliko imate pitanja, izvolite. Izvolite. Gospodine Marjanović, se napravi razlika timu u odnosu na prošlu sezonu, kakva je atmosfera? Ili ste to prošle sezone? Pa dobro, sad atmosfera je bila i prošle godine dobra, sigurno. Mislim, sad mnoge stvari se neke, kada su loši rezultati u Srbiji, sve je loše. Posle pobeđene utakmice mi smo najbolji, posle izgubljene klub se gasi i svi su loši. Jednostavno i prošle godine je bila dobra atmosfera, neke stvari se nisu nameštale, mnogo je bilo pehova i raznih
loših stvari, da ne nabrajam sad, ali to je prošlo, i kažem da je to prošla godina, ulazimo u novu godinu, dobra atmosfera, dobro se radi, pre svega, što sam ja i pričao, sad je to da mi rešavamo probleme na terenu, na treningu, analizom i radom, i nadam se da će sve to doneti mnogo bolje nego što je bilo prošle godine.